Živeo je jednom jedan mladić po imenu Jovica u skromnoj kući sa svojom majkom koju je mnogo voleo. U selu su govorili da je Jovica dobar kao hleb, veseo kao ptičica i pametan taman toliko da se nikada ni zbog čega ne nervira. A i zašto bi, mislio je Jovica. Jovica je dugo radio kod jednog gazde u susednom selu. Radio je pošteno, vredno i bez pitanja. Kada je došao dan rastanka, gazda mu je dao nagradu. Veliku grudu čistog zlata koja je vredela čitavo bogatstvo. Evo ti, zaslužio si. Reče gazda. Jovica je zinuo. Kako je ovo sjajno! Rekao je, podigao grudu i odmah je spustio. A i teško. Mnogo teško. Jovica krenuo kući. Hodao je 10 koraka, pa stao. Hodao još 10, pa uzdahnuo. Ko je samo izmislio zlato da bude ovako teško? Mrmljao je. Baš tada naišao je jedan gospodin na lepom, sjajnom, ponosnom konju. Gospodine, Doviknu Jovica. ti sediš, a ja vučem planinu. Gospodin se osmehnuo. Ako hoćeš, možemo da se menjamo. Ti meni zlato, ja tebi konja. Jovica se nije ni upitao da li je to pametno. Samo je želeo da se reši teškog tereta. Dogovoreno! Viknuo je srećno. Zlato je i onako teško, a konj ima noge, razmišljao je Jovica. Uzjahao je konja, mahao rukama i pevao. Dok konj nije odlučio da mu je dosta Jovice. Jedan skok, jedan trzaj i Jovica je završio u jarku gledajući nebo. Reče Jovica ustajući. Konji izgleda imaju svoje mišljenje. U tom času naišao je seljak sa kravom. Konji su nezgodni. Reče seljak mudro. Krava je mirna. Uvek imaš mleko. A i ne baca ljude u jarak. Jovica klimnu. Sviđa mi se krava, a i žedan sam. I tako se Jovica zameni opet. Bio je srećan, sve dok nije pokušao da pomuze kravu, ali krava je bila prestara da bi davala mleko. Tada naiđe čovek sa svinjom, pa reče. Krava je komplikovana. Svinja samo jede i raste. I Jovica se obradova. To zvuči jednostavno. Zamena je obavljena. Nakon nekog vremena, prolazeći pored sela, naišao je prolaznik sa guskom u rukama koji reče. Jesi li čuo? U selu hara svinjska bolest. Jovica preblede od straha. Bolesti ne volim. Ni malo. Ali pošto sam ja dobar čovek, uzet ću tu svinju od tebe, a daću ti ovu gusku. Zdrava, debela, sigurna. Reče on. Jovica odmahnu glavom sa olakšanjem, uze gusku i zahvali se od srca. I eto, svinja ode, guska dođe. Jovica je pevušio, a guska gakala, dok nisu sreli brusača noževa. Ako imaš dobar brusni kamen, uvek imaš posao. Reče brusilac. Jovica se zamisli čitavih pola sekunde. Radim, zarađujem, nemam životinje koje beže. Sjajno! Zameni gusku za brusni kamen, velik i težak. Kada je pošao uzbrdo, kamen mu iskliznu, otkotrlja se i upadne u reku. Jovica stade, pogleda svoje prazne ruke. Zatim se široko nasmeja. Kako sam ja srećan! Viknu. Nemam više ništa da nosim. I tako je Jovica stigao kući svoje majci. Bez zlata, bez konja, bez ičega. Ali je bio nasmejan. A to mu je, po njegovom mišljenju, bilo sasvim dovoljno.